Evo ruke će me... Slušaj, kralju, ja sam Miša, ja sam došao iz Sarajeva, tu živim u Beogradu, Snimam biser. živim tako... Sat na kameri, mi idemo napred, a kazaljka na ovom unazad. To je jedinstven slučaj u svijetu. Šta će meni ovo sad? Ja mislim da ovaj sat možda prodamo za par miliona. Evo vidi se. Ja sam ovdje potpisao, ja sam ovdje potpisao ugovor s produkcijom, ne s vama, što je problem, kralj, ne da radim. Ne radim, kralj, što je problem? Majo, ja tebi ne slažem svojim stavovima, što je volim s meni drugarica, razumeš? Čuješ? Pa ne, ja kažem, Starija, evo ja ti kunem, ja tebe, koliko ja tebe gotivim? Ja tebe gotivim, toliko, eto, koja Maja, bre? Šta Maja? Ja ti kunem, ja tebe gotivim. Ja srpski nacionalist. Šta je problem, kralju? Ja sam to rekao.